Pevačima nekada nije lako da nastupaju. Uglavnom je to slučaj kada su angažovani da pevaju na sahrani. Jednu takvu tezgu je nedavno imao pevač Jovan Mihaljica. On je sa harmonikašem i violinistom angažovan da otpeva nekoliko numera, ali ne na groblju, nego u porodičnom domu, dakle krenula povorka ka groblju. Svoje utiske za Kurir podelio je. Veruje da mi je ovo prvi put da pevam na ovakvom događaju. Bilo mi je jako čudno. Neugodan je osjećaj, znam to se radi, ali u ovom slučaju ja nisam znao kakav događaj u pitanju. Počinje priču pevač. Na snimku koji uveliko kruži u društvenim mrežama se vidi da ljudi daju bakšiš pevaču.